Nije baš najbolje sada Rockov tu loptu izbacio Krstičić, ali prekršaj je. Možda prilika sada za brži napad Vojvodine. Fauliran Lazar Arsić. Lopta. I onda prekršaj koji pravi Srnić nad Arsićem. Ne, da, da, bio je faul. Lazarević. Ušli smo u 45. minut. Prekršaj ovde Stojkovića. Izbacuje. Gradi se Pešić. Pešić. 27. minut. Od drugog Crvena zvezda vodi sa 1-0. Još jednom duela ovde Savića Eze. Pada Arsić. Nisa na Krstičićem. Evo da idemo ovu situaciju ispod 16-erca Crvene zvezde. Leta leka. Aktuelan na stadionu Karađorđe. U ofsajdu. Da li još jednom bez prave opasnosti za gol Crvene zvezde, da vidimo ovde. Da, ovde je jedna diskutabilna situacija, da li ovo bio ofsajd ili ne. Loptu. A sada Stojković vraća. Kako ovde lopta prošla ispod noge Vukasoviću, ali... pred Borjanom, ali nešto jače upućena lopta. Ne žuri sada ponovo Borjan. Crvena zvezda. Sada on šalje dugu loptu tamo ka Srniću. Svojim napadačima Savić.
Putinčanin pravi prekršaj. Više loptu u posjedu imaju igrači Vojvodine i to je, mislim, i prilično očigledno, ali namestiti Nemanja Radonjić. Još jednom ovde duel Ezea i Rodića. Navijač Vojvodine, verovatno na atletskoj stazi tamo. Nakon. Još jednom ovde... Jedan esterac, Lazarević. I zbog toga je kašto silo. Evo sada. Ne, tu govor o penalu, ovde se na loptu. Da, pa Jovičić. Sada malo komplikuje Savić i umalo da izgubi loptu. Borin je dobio žuti karton. Evo zbog čega ovde je duel sa... Da li je član uprave, iskreno ne znam, je neko od navijača Vojvodine iza gola Crvene zvezde koji je slavio taj gol, da li je nešto i rekao Borinu, sada to je teško iz ovog. Dobra kombinacija Stojkovića i Radonjića. I onda duel sa Mesarovićem. A sada... Postoje izvestan kontakt, da li je bio dovoljno da se svira penal, Šegrt je imao dobru poziciju. I pokazao na belu tačku.